Dobrodošli u još jednu emisiju Helmcasta. Danas ćemo govoriti o bolesti i zavisnosti, o, pre svega o kocki, alkoholu i internetu. Moj današnji gost je neuropsihijatar Vera Trbić iz privatne ordinacije Agape Medica. Dobrodošli. Bolje da se našli. Ajde da počnemo od kocke. Kako se postaje kockar i kako se postaje zavistan od kocke? Pa to ima svoj neki razvojni period, kao i svako drugo oboljenje, je li tako? Obično se počinje negde u adolescentnom periodu, kada deca počinju da idu u kladionice, ovako sa drugarima i tako, tajno naravno da roditelji uglavnom ne znaju, počinju da uplaćaju ove tikete i presudni moment je, bar po nekom kliničkom zapažanju, je kada se ostvari neki dobitak i kada oni dožive to jedno uzbuđenje i zadovoljstvo, jel da, da su dobili neku određenu svotu novca i to onda posle deluje kao neki motivacioni faktor da se to ponovi. E, upravo ta neka kombinacija tog uspeha, onda nekog ugleda u društvu koji oni steknu, je dalje motivacioni faktor da oni nastave da odlaze. Kad pitate tu decu, zašto oni u stvari idu, oni će vam reći pa eto da nešto zaradim, da dobijem neki novac, i tako dalje. Međutim, smatram da to nije pravi razlog dolaska, nego da je upravo to sticanje ugleda među drugarima i tako nekog zadovoljstva da su oni možda pametniji, da oni da će smisliti neku kombinaciju, da je to u stvari faktor koji ih uslovljava da odlaze i dalje. Naravno, ne postaju svi zavisni od kockanja i ne pretvaraju se svi u patološke kockare. Da bi se to dogodilo, znači da bi se bolest razvila, to jeste bolest zavisnosti, a reći ću i zbog čega i kako to tvrdim, potrebno je 5 do 6 godina. Tako da na lečenje od patološkog kockanja dolaze uglavnom mladi ljudi tu negde posle 20. od 22. 23. godine. Tako da se može već definisati u našoj sredini profil patološkog kockara. Jel? To je obično osoba od 22 do između 22 i 29 godina, srednjeg stepena obrazovanja. Uglavnom, u većem broju su nezaposleni ili su nikad nisu ni dobili posao ili su ga izgubili i nisu u braku. Znači, potrebno je već neko vreme da se to oboljenje razvije. Ono prolazi kroz neke svoje razvojne faze. E sad, tu postoje brojni faktori rizika, jel da kako neka osoba može da postane. Smatra se da je negde tu, za našu sredinu, procenat patoloških kockara u odrasloj populaciji 3,6% u odrasloj populaciji, a da 20% je pod rizikom da to postane. E sad, kako to neko postane, a neko ne postane? Koji su to faktori? Postoje faktori ličnosti, postoje faktori porodične sredine i naravno faktori, jel da, socijalnog okruženja. Uvek ide u psihijatriji i to, ta tri faktora idu. Smatra se da, znači, osobe koje su impulsivne, znači, što bi rekli, u narodu imaju kratak fitilj, brzo reaguju i tako dalje, ne mogu da se uzdrže i nemaju tu svoju kontrolu nad ponašanjem i da su osobe koje teže za doživljavanjem nečeg novog, znači da traže neke novo neke iskustva, da su to faktori ličnosti koji doprinose u stvari razvoju samog patološkog kockanja. A faktori porodice, to je znači ili učenje po modelu, ili tolerantan stav roditelja prema tome, ili sad neka loša emocionalna klima u porodici i tako dalje. Što se tiče, da samo to dodam još faktora ličnosti, postoje ljudi koji pate od nekog anksioznog stanja ili depresije.
ili imate baš i razvijene psihijatrijske ove bolesti koje bi, kao što je bipolarni poremećaj, e sad oni takođe mogu da odlaze da bi se opustili, znate, da bi našli neku vrstu zadovoljstva koji kod drugih ove oblika zavisnosti. A sad, šta da vam pričamo o socijalnom okruženju? Mislim da tu nema, u stvari, mnogo razloga da se priča. Kad god krenete, najde, evo, i sami smo svedoci, jel da, koliko ima tih mesta koja su jednostavno izazov za mlade, da, i uopšte za odrasle ljude da mogu da ulaze. Kladionice na svakom ćošku. Kladionice na svakom ćošku i tako. I upravo zato, znate, znači, neko krene, pa onda doživi tako neku vrstu uspeha, jel? Pa mu poraste ugled među drugarima, pa onda on želi to stalno da ponavlja, jel? I onda stiče o sebi tako neki utisak da je on pametniji od drugih, da on, to, da on ima neke sposobnosti. Prvo, otprilike da proceni kad može da ostvari taj neki dobitak, neku kombinaciju, da napravi, zavisi kako, jel da, što upražnjava, a onda kada prvi put počne da gubi, onda se upravo, onda impulsivnost dolazi na scenu i on želi što pre da povrati, jel da, ono što je izgubio, i onda se ovako tako polako razjest. E sad, znate, na nekom medicinskom nivou, jel da, šta se dešava sa osobom koja odlazi i koja ima takve iskustva, koja sve više vremena i vremena provodi u takvim aktivnostima, dešavaju se sigurno i neke promene u njegovoj samoj ličnosti, kao i kod svih oblika zavisnosti. Tako da tu dolazi u stvari do neke disregulacije između dve moždane hemisfere i dolazi do poremećaja u lučenju neurotransmitera i kao posledica noradrenalina i serotonina. I kao posledica svega toga dolazi do razvoja depresivnosti. Aha. Znači, razvija se depresija. Pa imate ono, ili da je neko, što se tiče odnosa kocke i depresije, znači ili je neko i pre bio depresivan, pa onda je počeo da bi odlazio, jel, da bi se malo ovako relaksirao i tako dalje, nastavi, dolazi na kocku, a i posle kada već dolazi, bez obzira da li je pre bio depresivan ili ne, on razvija depresivnu poziciju. Upravo iz razloga što dolazi do promjena u funkcionisanju moždanog sistema. Tako da je to nešto što je jako bitno, znate, to nije samo neka navika i to nije samo neki, kako narod obično kaže, ma on je bezobrazan, ne znam, ne, to zaista dolazi do promjene. Tako da je, u stvari, patološko kockanje svrstano sada u bolesti zavisnosti, a ranije je bilo svrstavano u kategoriju kompulsivnih poremećaja. Znači, kao neodoljiva potreba, kompulzija, da sad kao ne može da odoli tome i tako dalje, ali sada Svetska zdravstvena ga je stavila u kategoriju bolesti zavisnosti, što sa internetom nije slučaj, nažalost. Zavisnošću od interneta. Šta je to kockarska euforija? Potreba se ponovo osjeti kockanje? Za vreme, da, vidite ovako, za vreme, u suštini, samog tog akta kockanja, on doživi zaista jedno neverovatno uzbuđenje koje je toliko snažno da on to stalno želi da ponovi. I to, to ima sličnosti kao kad se uzima kokain. Tako znači da se tu nalazi, neki autori nalaze tu neku analogiju. Znači, on toliko doživljava tu uzbuđenje da je to neopisivo lepo i nadorgazmično ili tako nešto. Tako da kada, uopšte kad zavisnik bira između tih nekih veštačkih, u stvari, ili indukovanih nekih aktivnosti i u odnosu neke prirodne zadovoljstva, ljubav, izlasti sa devojkom, seksualni akt ili tako dalje, nažalost, on se uglavnom opredeljuje za neki oblik zavisnosti. A šta je rast tolerancije u slučaju kockanja? Pa, šta je rast tolerancije? To je u stvari potreba za što dužim vremenskim periodom da se provodi tamo i sa ulaganjem se veće količine novca da bi se upravo taj doživljaj euforije pojačao.
jer on navikne, jednostavno navikne na tu određenu, na te određeni nivo uzbuđenja i onda mu je potrebno sve više, više i više i onda tako provodi sve duže vremena, provodi i ulaže sve više novca. Proučavajući tu temu, abstinencijalni sindrom i kriza kod njih nije ni malo lako. Oni se stalno, dok se kockaju, kad se ne kockaju, su pod krizom. Jeste, pa to je samo dokaz, znači da postoji neke druge promene, ne samo psihološke, jel da? To je ta promena ličnosti. Ovde sad govorimo o nekoj fiziološkoj, znate, promeni je naravno i do promene ličnosti dolazi. Znači, prvo, kaže se, kada neko, ako svesnom odlukom pokuša da umanji kockanje ili da ga sasvim prekine, on se osjeća loše, nekako prazno, disforično, loše se osjeća, neraspoloženo i veoma anksiozno. I onda to stanje je mučno, tako da on to ne može baš uvek da iskontroliš i onda se ponovno... Znači sve bolje, samo ne to jedno stanje, te praznine i te napetosti. I on se ponovno onda vraća. Kockari često ne samo što uništavaju sebe, oni uništavaju porodicu, idu do te mere zaduživanja, gube imovinu, stan, čak se obraćaju zelenašima, upadaju u velike probleme. Kako uopšte definisati to stanje da su spremni da prodaju stan zbog kocke? Da vam kažem, kockari... Jel da? Ajde da kažem ovako, osoba je zavisna od patološkog kockanja. Jer kockari, alkoholičari i tako dalje, to zvuči malo onako pežurativno, pa se onda tako izražavamo u zvaničnoj literaturi ovako na taj način. Znate, to je promjena ličnosti, jel da, ko dolazi, jel da, dolazi do promjene ličnosti i onda osoba će sve da uradi da bi mogli da obezbedi nastavak te svoje neke aktivnosti, jel, tog svog kockanja. I onda, znači, prvo iscrpljuje ove sobstvene neke, ako ima neke, što se tiče ovih đaka, jel, da kad je u školu, pa onda dobijaju za užinu, pa ne znam se, ekskurziju, pa znate već kako za knjige, onda prvo potroše to sve, pa onda počinju pomalo da kradu, uckaju, od roditelja, prodaju zlatne lančiće koje su dobili za 18. rođendan, znate već kako to ide. Što izaziva dosta emocionalnu reakciju kod ove roditelja, pa onda počinju da se zadužuju, onda počinju ono što roditelji naročito kod jednog adolescenta, jel da naročito čini nesrećim, to je da u njihovo ime počinju od njihovih prijatelja da pozajmljuju pare, kao sa nekim pričama, posla me mama ili tata me poslao da mama ne zna. Tako da stvaraju, kao blokiraju sve druge ljude da ne dođu u kontakt sa ovim drugima da prover. E, i onda naravno ide pozajmljivanje kasnije. Ako je zaposlen mlad čovek, jel da, uzimanje kredita i tako dalje, reprogramiranje razna. Pa onda ide pozajmljivanje od samih zelenaša, kamataša ili već. E sad, to je čitav jedan, to treba razumeti, da su ti zelenaši, oni su vrlo organizovani. I to je nešto, oni imaju svoj monitoring i oni prate, znate kome će da ponude pozajmicu i tako da neće. Oni ponude pozajmicu nekome čiji roditelj ili porodica ili uopšte nema to da vrati. Da vrati, da, razumem. Znači, oni kao lešinari da bukvalno... Da, oni se lepo organizuju, raspitaju se i... Onda tako po zemlju. E sad, kod te dileme, znate, vraćati ili ne vraćati dug, jel da? Porodica je, naravno, prvo ljut, prvo onako besna, pa onda se plaše šta će mu se desiti ako ne vrati i tako dalje. I onda kad dođu na lečenje, uvijek pitaju pa da li da vratim ili da ne vratim. Tu odluku mora porodica da donese, zato što terapeut, jel da, ne može da zaštiti, jel da, mi nemamo neki sistem zaštite. Sad, oni su uplašeni, sama zavisna osoba, kaže, ako ne vratim tog i tog dana, uvijek ima onaj dan D, znate, kad mora uveče da vrati i tako dalje,
jer će ovi doći, onda on se možda ponekad i s njima dogovori da malo preplašeš roditelji uz put i tako, ja? I onda se roditelji jadni uplašuju, samo neki živi i znate, da vrate i tako. Samo vraćanje duga nikako ne znači i prestanak kocka. On se tada oslobodi malog pritiska koji inače ima, ali to što ne znači da će on prestati da kocka. Čitao sam ispovest jednog bivšeg kockara koji je čak i napisao knjigu i jedan deo je bio dosta zanimljiv, ti njegovi dugovi koje je imao i kod zelenaša na drugim mestima. Kaže da je njegova ta zavisnost od kocke bila tolika da kad dobije na kocki, on je mogao istog momenta da vrati, ali on je nastavio da se kocka. Pa uvek tako. Šta je to? Pa to jednostavno, kako vam kažem, to su ti biohemijski procesi u mozgu, ne može da se zaustavi. Aha. On jednostavno mora da nastavi sa tim sve dok na kraju ne izgubi. To tako bude. Ajmo ovo pomognemo ljudima koji imaju, kako pomoći kockarima, kako ide proces lečenja? E pa to je sad, znate, to je sad, jel da, druga priča. Kako ide. Prvo, kao i kod svih zavisnika, dođe na lečenje samo neko ko nema drugo rešenje. Znate, kad porodica odbije da više neće da mu vraća dugove, baš smo juče čuli u našoj ordinaciji jedan mlad čovek koji se lečio, kod nas u ordinaciji lečio se, ali porodica mu nije baš mnogo onako bila ovako određena u tom smislu. On tako dolazio, podlazio, već kako to. Međutim, kako mu je supruga zapretila da će zaista da ga ostavi, ovog puta definitivno on je zaista otišao na kliničko lečenje. I to je nešto, znači, kad on više nema sad drugog rešenja, ukoliko želi da očuva porodicu i na kraju, ukoliko je doveden do takve situacije, znate, kockari ponekad bivaju, osobe zavisne od patološkog kockanja, bivaju dovedene ponekad u takvu situaciju koja je skoro nemoguća, egzistencijalna, egzistencija im je ugrožena. Oni više nemaju prvo ni od koga da pozeme novac, niko neće, preti im, ne znam, neki sistem, jel da, zelenaša, iscrpili su sve i onda moraju da prihvate lečenje. Sad, možda malo nezgodno pitanje, ali kažu da nije zanemarujući procenat samoubistava kod kockara. Pa jeste, smatra se da otprilike 23%, jel da, ima te pokušaje i pokušaje i da izvrše. Upravo zbog toga što se razvija depresija. Znači, broj samoubistava kod kockara je veći u odnosu na običnu populaciju, veći nego kod drugih ljudi koji nisu kockari. I samo oko kocke još da kažemo, da pomognemo prvenstveno mladima, kako roditelji da, koji simptomi se mogu videti kod mlađih ljudi koji bi roditelji trebali da primete da su im deca u problemu s kockom? Ovako, prvo promena u njegovom ponašanju. On postaje zatvoreniji, postaje arogantniji, komunikacija je vrlo kratka, tako samo nešto. U odbranbenom smislu, samo da se odbrani od nekih pitanja, zapažanja roditelji i tako. Često telefoniranja iz toaleta, otprilike, čim zvoni telefon, odlazi tamo negde da se ne čuje, da ne čuje roditelji ili porodice, šta se s njim dešava. Iznenadni izlasci, na primjer, u kasnim nekim večernjim ili noćnim satima, kao kad ga neko pozove, mora da ide i tako dalje nešto, kao pa se vrati, ili česta ostajanja tamo, na primjer, dan, noć i tako dalje, ne vraća se ove kuće, znači to je očigledno signal da se nešto dešava sa njim, jel da? I naravno, ovi roditelji treba tu da uspostave kontakt, da omoguće, kad bi to moglo, jel da? Obično se ne dešava tako, da mu omoguće da on nešto kaže, da vidi u njima neku sigurnu bazu, da on može njima da se poveri i tako dalje, što je vrlo teško i što se teže dešava,
on se njima poveri i kaže onda kad zaista nema drugog rešenja. I onda kaže sad moram večeras da vratim ovoliko, ovoliko onome i tako dalje. Roditelji treba da znaju da zaista, ono što sam već rekla, da samo vraćanje para i tih dugova uopšte ne znači to, nego da to treba da postane zajednička tema za celu porodicu. Obično se dešava, naprijed, da jedan od roditelja je taj sa kojim on ima nekako otvoreniji kontakt. Iako znamo da su veze između sinova i majki posebno ovako razvijene, ali nije uopšte redak slučaj da su i očevi nekako sa sinovima, što se patološko kockanje tiče, nekako bliži. Znate, tako da, znači, u svakom slučaju, jedan od roditelja je taj koji će možda da pomogne, a da ovaj drugi ne zna i tako. Dakle, što se tiče kriterijuma za patološko kockanje, tajnovitost je jedan od kriterijuma. Tako da, oni funkcionišu tako da ne znaju sad svi, znate, nego jedan zna, pa onda on ga brani od onog drugog, pa sve to tako nekako kao nekovi magli bude. Idemo na alkoholizam, bolest zavisnosti. Kako se postaje alkoholičar? Pa dobro, i alkoholičar se postaje opet tako što je neko, ajde kažem, pod rizikom da to postane kao kod svih drugih bolesti zavisnosti, a neko ne. E sad, mnogi piju, kaže da otprilike po nekim podacima 40% stanovništva, odraslog stanovništva ne konzumira alkohol, a znači većina ih konzumira, neki postaju zavisni, različiti su procenti, jel da, koliko šta, ali u svakom slučaju da su muškarci tu, mislim, češće postaju zavisni u odnosu na žene. Naprimer, odnos je otprilike 1:5, znači 5 muškaraca, odnosno na jednu ženu koja postane zavisna. Tako isto, postoje individualni faktori rizika, postoje porodično nasleđe, učenje po modelu, postoje ovo, znate, tu možemo nabrojati mnogo više socijalnih faktora, jel da? Prvo, norme koje važe u društvu. Svi nekako podrazumevaju, znači alkohol je podrazumevajuća stvar, podrazumevajuće je da se u sve moguće, šta god da se događa, sve moguće događaje, otprilike, konzumira se alkohol, je li tako? Da. Znači, rodiš se, živiš, umreš, dobiš dete i tako dalje, sve to ide uz alkohol. I naravno, muško opijenje se mnogo, i opijeno se mnogo više toleriše nego žensko. To sve znamo, za žene se obično vezuju neke epitete, a ona koja pije, ona je lakog morala i tako dalje. Ona ima i neke druge karakteristike, ne samo što konzumira alkohol i tako. Od ličnih faktora tu je isto depresija, vrlo ovako povezana sa alkoholizmom. Znači, i ne samo kod žena, nego i kod muškaraca. Kod žena je to baš onako izraženo. Ženski alkoholizam se razvija nešto kasnije, žene kasnije počinju da, uglavnom, u proseku, da piju od muškaraca i brže razvijaju zavisnost i imaju teže posledice nego muškarci. Kod muškaraca oni počinju ranije, obično sa društvom, imate taj sociogeni takozvani ulazak put, imate mislim, sa društvom kad se ide tako dalje, onda imate i sve one psihičke neke probleme koje može neko da ima, pa onda uzima alkohol kao neko samolečenje i tako dalje. Ali uglavnom, kada se već uđe u to, takođe se mladi dosta piju, ali ne postaju svi zavisni. I to je tako neko, znate, predubeđenje, otprilike svi postaju, ne postaju svi zavisni. To se negde stabilizuje, negde oko 24. 25. godine. One koji u vojsci puno piju ili na studijama koje je baš onako pio, jel da? Posle kad poče sam da, kad se zaposle, poče da zarađuju i tako dalje, to se nekako niveliše.
Smatra se otprilike neki podatak je da 10% odraslog stanovništva je postalo zavisno od alkohola. Nije malo, ali... Kakve su to kod njih izražene psihičke i fizičke zavisnosti? E pa, psihička zavisnost, to mi je isto kod svih, jel da, to je povećanje tolerancije, jel da, na alkohol i potreba za sve većim količinama uzimanja alkohola da bi se postigao isti efekat. Jer ako se uzima ista količina efekata, duže vreme efekat, onda opada. Onog lepog osjećanja relaksiranosti, malo povišenog raspoloženja i tako, onda to polako vremenom opada, pa je potrebna sve veća i veća količina da bi se ostvario taj isti željeni efekat. A fizička zavisnost, to je već u stvari razboljevanje. Postoje određeni znaci te fizičke zavisnosti, da i dalje se povećava to tolerancija, pa se javlja onda gubitak kontrole nad uzimanjem alkohola. To je kardinalni ovako znak, kada se izgubi kontrola, kada počne neko da pije alkohol i ne može da stane. E sad tu ima jedna mala zamka, što je to što osoba nikad ne zna kada će to da se dogodi. Jer on može nekad da se iskontroliše, a nekad ne može da se iskontroliše. Pa onda, u suštini, preći da se opredeli kad tamo ne sme se obruka na nekom mestu i tako da uopšte ne konzumira alkohol. I kad vidite nekoga da nekom događaju i tako ništa ne pije, onda uvijek morate malo pomisliti možda taj ovako ima gubitak kontrole. Onda imate one učestale alkoholne amnezije ili prekide filma. I to je jedan od znakova. I ono što je isto tako baš jasan znak, to su abstinencijalne smetnje koje se jave. I te abstinencijalne smetnje, to ide od onog mamurluka ujutru i može da ima, kako vam kažem, veliki raspon od drhtanja, znojenja, ubrzanog rada srca, povraćanja i tako lošeg raspoloženja, može da ide sve do epileptičkih napada. Znači, te abstinencijalni sindrom posle naglog prekida uzimanja alkohola može da bude različitog intenziteta. I o tome treba tokom lečenja dosta voditi računa. U ovoj knjizi sam našao neke zanimljive teme koje imaju grupe i podgrupe alkoholičara ili kod alkoholizma. Sad, ako bi mogli da objasnimo šta je to alfa, beta, gama alkoholičara? Delta, jeste, kako da ne. Jeste, pa to govori u stvari o tome. Alfa alkoholizam, to vam je one alfa alkoholičari, to su one osobe koje zbog nekog svog problema, znači nekog bola koji imaju fizičkog ili psihičkog, emocionalnog bola, oni uzimaju alkohol da bi se ovako pustili, da bi se bolje osjećali. Beta alkoholičari, to su oni koji piju uobičajeno, mislim, na primer, tako da kažem, socijalno prihvatljivo, jel da? Znači, količina njihovog pijenja i učestalost nije takva da bi ih mogla svrstati u neko patološko stanje, ali tu dolazi do promjena i te manje neke količine, ali učestale, dolazi do promjena na njihovim organima, ne znam, jetra, dolazi do masne jetre ili povišenog krvnog pritiska ili tako nešto. E sad, gama i delta, u stvari, gama i delta su upravo ti na koje mi uglavnom upravljamo svoj fokus i njih analiziramo više. To su, znači, osobe, gama su osobe koje ne piju kontinuitetu. Znači, one piju periodično, ali kada počnu da piju, oni piju do pijanja ili do takozvane intoksikacije. Sindrom prve čaše. Sindrom prve čaše, tu je upravo ono, jel da? A beta alkoholičari, to su oni koji piju svakodnevno, znate, količine, tako da njihov, u stvari, i oni nemaju kontrolu na pijanje. Mada se taj gubitak kontrole kod gama i kod delta razlikuje,
Zato što ovaj delta mora stalno da održava nivo ovaj alkohola u krvi i onda kada prestane da pije, ovaj, kada to počinje ovaj, da se smanjuje, da, onda oni ovaj, reaguju, organizam se buni, upada u abstinencijalne, izražene abstinencijalne smetnje. Neki to zovu i dalmatinski tip pijenja, onako samo sedi i pijucka pomalo i stalno da je taj nivo isti. I to se obično, ovaj, to kolege na ortopediji ili na hirurgiji imaju jako problema. Kad neko ovaj, iz nekog razloga mora da provede nešto ovaj, na nekom ovaj, odeljenju gde ne može da konzumira alkohol, onda oni često upadaju u delirijume. Te, onaj čovjek delirijum tremens. Tremens, jeste. Kako bi objasnili delirium tremens? Delirium tremens, to je ovaj, jedan strašan, ovaj, to je jedna psihoza, jel da, nastala, koja može da se javi, znači, ili ovaj, pri naglom prekidu, ili pri velikoj, jakoj intoksikaciji, jel da, to vam je jedna vrsta, ako mogu tako da kažem, težeg oštećenja mozga, ili zapaljenje, ili kako god, to je jedno akutno stanje, ovaj, koje nastupa, i u stvari to je jedna ovo je alkoholna psihoza, alkohol, ili takozvano alkoholno ludilo, koje je stvarno dramatično, jel da, bez, čovjek je bez svesti, ovaj, halucinira i vrlo je opasan i po sebi i po okolini. Čitajući ovu knjigu, koja je dosta zanimljiva, za delirium kaže se da to su one čujene priče belih miševa, slonova, mada po iskustvu mnogih to ne mora da znači. Može se videti razne druge, mislim, ta psihoza može da se manifestuje drugačije, zar ne? Pa naravno, da vam kažem, ovaj delirium tremens zaista ovaj, izaziva neverovatan strah. To znači da osobe koje to doživljavaju ovaj, su nečim strašno uplašene, naravno svojim sadržajima, jel da? Ove, one se posle toga ne sećaju, oni imaju amneziju kompletno za sve što se dogodilo. Tako da ne mogu da vam baš tačno pričaju šta, ali po ove, njih, kada ih čovek gleda, one ove, beže, one skaču kroz prozor, mogu ili mogu da ubiju nekoga, jer u nekoj drugoj osobi mogu da vide, ne znam, neke, neku neverovatnu ove, zastrašujuću životinju koja napada i tako dalje. To je baš onako teška situacija i, kako vam kažem, nije baš uvek ni lako rešiva, tako da postoji smrtni slučaj i pored savremene terapije. Jel da može neko ovaj, jer tu dolazi, znači, ne samo do tih psiholoških ovaj, problema, nego tu može dođi i do zastoja srca, zapaljenje pluća, da, i ovaj, to je baš ovako teško, jedno stanje celog organizma pored tih psihičkih ovaj, smetnji. Sad, znate, u poslednje vreme to je sve ređi slučaj da se razvije delirium, upravo zbog toga, zahvaljujući takozvanoj ovaj, politoksikomaniji, jer ovaj, ljudi obično uzimaju ovaj, i neka sredstva, jel da, da bi, kad se tako loše osjećaju, kad su u nekoj abstinencijalnoj smetnji i tako, onda ovaj, oni uzimaju te neke bensedine, bromazepame i tako dalje, tako da na neki način to se malo ovako priguši. Takva jedna slika, ali ranije to je bilo ovako baš izraženo. Kažu da problem alkoholizma izaziva demenciju. Jeste, da. A šta je ta Korsakova psihoza, ludila, slične simptome kao i demencija? Jeste, pa to je ovaj, jedna vrsta, aj tako da kažem, psihoorganskog sindroma, jer ovaj, znači, alkohol dovodi do naglog propadanja neurona, nervnih ćelije i to ove, znači u različitim delovima mozga, ove, ali najizraženije u tom frontalnom, takozvanom tim čelnim mrežnjivima mozga. E, kod Korsakovljeve psihoze dolazi do takozvanih rupa u sećanju i to onda ove, deluje onako malo i ponekad je smešno i tužno, kako god. Jer ta osoba je jako podložna sugestiji. E sad vi možete da je kažete, znaš, gde smo bili sinoć, e sad onak, ta osoba onda izmišlja gde smo bili, tako da je, tako da čitavu priču isplete ovaj, oko svega toga. Znači, po tome se ona karakteriše, pored ostalih demencija. Imamo jednu veoma
opasnu pod psihičkih obolenja se zove, a to je alkoholna patološka ljubomora koja može dovesti do nasilja u porodici. Da, možemo objasniti to? Pa kako da ne, znate kako, ovako kako izgleda to, jel da? Ta osoba koja je zavisna od alkohola, ona postaje ljubomorna i to znači ta ljubomora nema racionalnih razloga. Često vidite sasvim stari jedan bračni par, mislim, tako neku jadnu, izmoždenu ženu, onako, koja je pretrpela mnogo tih stresnih situacija sa svim mužem koji ima problem sa pijenjem i on ju optužuje da, mislim, ima odnose sa ovim onim, jeste, ali čak i tako nešto, kako mi kažem, nelogično kao sa, ne znam, mnogo mlađim ljudima, pa čak i sa svojim sinom i tako, mislim, to je baš ono, baš vrlo teško jedno stanje i to je nešto što može dovede do ubistva. Znate, on tu svoju suprugu toliko pritiska da mu prizna svoje neverstvo, da ona da bi ga se rešila jedan put prizna i onda on nju ubija da bi spasao sve to takve bludnice ili tako nešto. Da, definitivno. Opasna stvar. E sad, kako se to objašnjava? To je isto interesantno, jel da? To je povezano sa poremećajima, psihoseksualnim poremećajima koji se javljaju, jel da, kod tih zavisnika, iz toga što on ima pojačanu želju za seksualnim odnosima, takva osoba, ali u stvari impotencija je tu dosta često prisutna i pošto je to tako, on onda zaključi, jel da, da ga silno žena vara i da ona je kriva za tu njegovu impotenciju. I onda, to je neki mehanizam nastajanja, neki projektivni mehanizam. Znači, nisam kriv ja, kriva si ti i tako dalje. Alkoholičari često za svoje probleme optužuju druge. Pa naravno, to su ta dva čuvena mehanizma odbrane, racionalizacija i projekcija. Pijem jer je stanje u svetu tako i tako, jer nemam stan, jer, ne znam, ovo je ono, ponekad tu ima i vrlo realnih razloga, jel da, ako nema stan, pa nema stan, ali preće rešiti te problem baš ako ne pije i tako, ili tako raznim drugim objašnjenjima i projekcije svi su drugi odgovorni za to i tako, jel. Ima i raznih drugih mehanizama, ali to su ovako najčešće. Šta su otvorene i zatvorene krize kod alkoholičara? Otvorene krize, to su ove krize kada se čovek svesno pije, kako vam kažemo. Ima, znači, svest o tome, ima želju da pije tu žudnju, jel da, koju teško može da odoli. Čak i ako sanja alkohol, i to je ta jedna otvorena kriza. A ta zatvorena kriza je kada se on osjeća loše, depresivno, neraspoloženo, opet je neki osjećaj praznine, dosade i tako dalje. Čak može da ima i neka stanja, gripozna neka stanja. Ima neku drhtevicu što se loše osjeća, zima mu je i tako. To su te neke psihosomatske ovako reakcije i koje liče zaista ovako na grip ili neke druge telesne smetnje. To sve mogu da budu te takozvane zatvorene krize. Sad, ako je neko u terapiji, u terapijskom procesu, ta njegova okolina koja obavezno učestvuje sa njim, jel da, treba da razgovara sa njim o toj krizi. Ne treba mu reći, opet imaš krizu, opet ti si pije, opet si nikakav i tako dalje, nego ga čuti, jel da, da on ispriča kako se on osjeća, da to ne kritikuju, ne kvalifikuju kao pad u terapiju. Obrnuto, mi u našoj ordinaciji uvek smatramo da je to odlično kada neko govori o svojim krizama. Znači, jer upravo taj način verbalnog opisivanja njemu pomože da krize nestaju. Jer to je primećeno zaista da kada se nešto verbalizuje, kad se razmeni, kad se čuje drugo mišljenje, kad se čuje da ima podršku, jel da, onda te krize nestaju.
Što se tiče još alkoholizma, interesuje me još jedna stvar, koliko je to zastupljeno kod starijih, koliko kod mlađih ljudi? Ko preulazi u alkoholizam, verovatno mlađi? Pa da vam kažem, sigurno. E sad, ako baš tako gledamo po ovoj nekom uzrastu, žene su u tom nekom postmenopauzalnom periodu sklonije ovako da razvije alkoholizam, jel da? A muškarci su ga u većini slučajeva i ranije razvijeli. E sad, tu je isto, znate, alkoholizam starijih osoba takođe ima neke svoje karakteristike, jel da? Oni mogu da popiju manje, bar upola, znači količina koju oni piju je manja, i ovo ima, ali ima da alkohol efekat snažniji na stariju osobu, jel da? Upravo zbog involucije i njenog nervnog sistema i tako dalje. Obično, znate, koji je to faktor kod starih osoba koji je rizičan za njih? Onda kada izgubete neke svoje uloge koje su imali ranije. Znači, ako je neko radio, pa sad više ne radi, pa treba da se reorganizuje, da pređe neki drugačiji način života, on se, znate, neki se ne snalaze, jer su se previše identifikovali sa nekim svim ranijim ulogama u firmi, u porodici, pa onda to je to takozvano ispražnjeno gnezdo, kada odu deca od kuće, a ostanu oni sami, bračni partneri, pa onda ne znaju kako da se organizuju, gde da nađu neko zadovoljstvo i tako, i onda to može bude rizično, jel da? Često alkoholičari se plaše, to da nešto proučavao, čitao na internetu, plaše se bolesti poput ciroze jetre. Ja čitajući o alkoholizmu, jetra je samo jedna od stvari koje može da oboli. Koliko sam ja video da tu ima i dušnik i želudac, šta još je mozak, naravno. No, mozak u prvom redu. Pa, vidite, te telesne komplikacije alkoholizma počinje su tako nekako lagano, jel da? Ne mora to da dođe odmah do nekih burnih reakcija. Kad imamo jednog čoveka tu negde oko 30 nešto godina do 40 godina, koji ima lako povišen krvni pritisak, pa ponekad mu malo preskače srce, pa malo se ovako goji i tako dalje, znate, treba pomisliti odmah da nije alkohol u pitanju. Tako da kolege koje su lekari, izabrani lekari, su dosta obučavani i uvek smo imali sa njima dobre kontakte, obučavali ih, obraćali im pažnju na to da ipak uzmu obzir i pijenje. Sad nekako nije zgodno baš dođe neki čovjek zbog nekako malo povišenog krvnog pritiska, a vi ga odmah pitate koliko pijete ili tako. Obično treba postaviti pitanje otprilike koje su vaše navike u vezi sa jelom, pićem, pa duvanom i tako dalje. Znači, to se tako počinje lagano. A to je, znate, alkoholozi, na primer, vole da kažu da je alkohol utiče od ovako kose na glavi, jel da, na ceo organizam, pa do nokta na nozi. Dakle, svi su organi uglavnom zahvaćeni, ali i neka mesta ovako su posebno interesantna za ljude koji se plaše da im se to ne dogodi. Tako da jetra je jedan od tih organa nekako najzvučniji. Međutim, srce je takođe tu, krvni sudovi koji postaju krti, dolaze do sklerotičnih promjena i tako dalje. E, ako vam je cijelo vaskularni sistem tako postao krt, onda sve što se dešava, to ima odraza i na druge organe. Znači, to je kao jedan sprovodni sistem koji svuda prolazi pa i utiče na to. Naravno, mozak je tu dosta izložen i obično se kaže da je mozak osobe, jel da, koja ima problem sa alkoholom, 10 godina starije od svog vršnjaka. Jel da, to je nešto ovako što se često saopštava pacijentima da povedu računa
ove tome. Ali isto tako mogu da budu ove, od usne duplje, znate, nenegovanih zuba, jednjaka, ove, razvijanja tih varikoziteta, to jest tih venskih krvnih sudova koji ove, postaju tu ove, izloženi, može dođe do krvavljenja, može dođe do teških ove, poremeće pankreasa, pa se javljate dijabetes kod alkohola, ove, i tako dalje, i tako dalje. Onda neki karcinomi, znate, sa retkim lokalizacijama, na primjer karcinom jezika ili karcinom, ovaj, karcinom nepce ili baze jezika, ovaj, što je inače retka lokalizacija, to je izraženo. Onda isto tako i usled pada imunog sistema, znate, kod alkoholizma dolazi do baš pada imunog sistema i onda tu se sad ja nakale me razne ovako ove stvari. Tako da, eto, to je zaista, alkoholizam je zaista izvor brojnih, brojnih oštećenja. Ja sam, proučavajući ovu temu pred ovom emisijom, naletao nešto veoma zanimljivo, to je, su recidivi, povratnici nazad, koji su se lečili, pa nisu jedno vreme pili, pa ponovo uzeli da piju. Šta je to? Znači sam na jedan primer, da jedan čovjek nije pio nekih 15 godina i možda i više, ne mogu tačno da se setim, ali znam otprilike da priča ide ovako. Jedan dan se uhvatio za alkohol ponovo i počeo ponovo pije. Odmah je pozvao svog psihijatra koji ga je ranije lečio, i dalje je taj psihijatar bio radio alkoholog. I oni su istraživali šta je uzrok te krize koja mu se vratila. Da li je moguće da, posle ne znam koliko dana istraživanja, oni su zaključili da je on bio promenio rutu kretanja i da je prošao pored neke kafane gde se često pio. I on to nije svesno reagovao, ali je podsvesno reagovala, što ga nateralo da ponovi alkoholizam. Se tako sve radiš, ima? Pa kako da ne? Pa naravno, znate, mislim, vidim da imate jednu jako dobru knjigu ispred sebe. Jeste, ove, to imaju i ljudi, i pacijenti koji se leče od alkoholizma i njihove porodice, oni sve to uče lepo. Tu postoji ove, kako da se ponaši, koje su pravila. Postoje takozvana pravila za uspešnu abstinenciju, jel da? Znači, jedno pravilo je izbjegavati kafane i ovaj, mesta gde ste ranije pili, izbjegavati društvo ovaj, sa kojima se svakog dana uzimanje jednog blokatora, onog tetidisa, esperala ili već kako se zove ta tableta, ovaj, da kada nju popijete, ovaj, ne možete piti alkohol jer bi došlo do reakcije trovanja. Onda spozna da je jedan dan bez alkohola, čitavo bogatstvo i tako dalje. E sad, znate, postoje brojna mišljenja o tome ove, kada čovjek može da se ponaša ove, takozvano normalno. Znači, kada je on završio sa tim pravilima, to znači koliko godina ta osoba ovo, mora da izbegava to svoje društvo, da ne ide na mesta gde se pije, da ne ide na proslave kod svojih drugara, rođaka i šta je znam, na slave i na neke druge ove praznike. Ovi, ne postoji jasan odgovor, ali ovi, svi ove prilike kažu što duže to bolje. Mislim, znate, jer ovi, zbog čega je to tako? Zato što ovi, dolazi do povezivanja svih tih, to su nespecifične traže, alkohol je specifičan traže, ali kada vi uzmete alkohol i popijete, onda se u ove, vaše psihi pojavi obnovi ona želja, oni procesi da ih dalje nastavite. Nespecifične draži to je izgled čaše, miris alkohola, to da gledam preko puta sebe nekoga ko konzumira alkohol, mesto pored koga prolazim ove, i ove, tako dalje. Ove, mi imamo jednu grupu, mislim da to je možda ovako neko iznenađenje, jel da? Ovako da se kaže, ljudi koji su se nekad lečili od alkoholizma ovaj, pre 20 godina, pre 25 godina, pre 10 godina. I to je grupa ovaj, ljudi koji dolaze u našu ordinaciju, koji su završili sa ovaj, svim tim pijenjem, koji su godinama uzimali tu tabletu, prestali da, blokator, prestali to da uzimaju,
Ponekad tako okrenemo tu temu, pokrenemo tu temu, pa dokle ćemo se mi pridržavati svih tih pravila, znate? I na kraju, kad se nekoliko krugova tako u diskusiji okrene, na kraju zaključak je ipak što duže, to bolje. A postoje, znate, možda treba da se kaže ovaj sa tim alkoholnim recidivom, postoje neke situacije da tipične za pojavu recidiva. To su, na primjer, konflikti na radnom mestu, kad imate nekog šefa koji ovako izazove konflikt, sa bračnim partnerom i dosada. Znači, dosada je jedna situacija, moj kolega u ordinaciji kaže, muškarcu uvek treba dati nešto da radi, jer ako je besposlen, pravi samo gluposti. Mislim, to ovako malo šale, ali u svakom slučaju do sada je taj jedan element koji pokreće. Pa ne kaže žave, dokolica je stvar koja je na kraju skupo košta. Da. Inače, evo, već kad smo pomenuli, za ljude koji imaju problem, knjiga se zove Alkoholizam, Zoran Stanković, Dejan Begović, od prve do poslednje čaše. Meni je bilo veoma zanimljivo da je pročitam, da je iskreno se uplašio mnogih stvari, čitajući, pogotovo ovim bolestima. E, sada da pređemo na nešto što je za mene potpuno novo i za mnoge novo, a to je ta zavisnost od interneta. Šta možemo reći o toj zavisnosti? E, ona još nije, kako vam kažem, nije klasifikovana kao bolest zavisnosti. Svetska zdravstvena organizacija još nije klasifikovala na taj način, ali ono što se vidi ovako u praksi, to je da ima sve oblike zavisnosti. E sad, šta je problem? Bez interneta se naravno ne može funkcionisati, jel? To bi vam bilo kao kad bi, eto, zabranili nekome da telefonira, da... Kako bih ja stigla do vas da nismo bili telefonski u vezi i tako. Znači, to je nešto što treba da se koristi, ali ovako umereno, ograničeno. Ono što je možda bitno, to je za roditelje, jel da, i za tu, baš da krenemo od tog malog uzrasta. Naprimer, deci se daju te igrice i tako. Zašto su te igrice, ajde da kažemo zašto su nezgodne? Zato što oni ne izazivaju značajniju stimulaciju. Jer da bi se mozak razvio inteligenciju uopšte, jel da, potrebno je da bude stalno stimulisan nekim novim nadržajima, novim informacijama i tako dalje. Igrice koje se tako daju, stalno se nekako ponavljaju i stalno su tu neke borbe i neko padane. Dakle, to je nešto otprilike neka agresija koja se upotrebljava da bi se neko tamo smirio, ubio i da ne bi bio agresivan, mislim. Ako prevedemo baš tako, jel da, na taj način. Znači, tu ne dolazi mnogo do intelektualnih nadržaja koji pomažu mozgu da se razvija, nego upravo obrnuto. I smatra se da ta deca postaju agresivnija. Znači, ako se ne razvija intelektualno do svojih kapaciteta koje posjeduju, onda razvijaju tu neku agresiju. E sad, kasnije u adolescenciji, naravno, to je sad čitav jedan novi svet, znači to je jedna dimenzija u kojoj osoba ulazi. Tu su neograničene, skoro neograničene neke mogućnosti. Vi možete da saznate neku informaciju, možete da komunicirate sa nekim tamo iz Indije ili već ne znam gde. Znači, mogućnost tih kontakata je zaista ogromna. Znači, i društvene mreže mogu da izazovu zavisnost? E sada, vidite ovako, smatra se da nije sam internet taj koji izaziva, nego sadržaj koji izazivaju zavisnost. E sad, ti sadržaji naravno mogu da budu najrazličitiji, jel da? Ove društvene mreže koje mogu da budu vrlo korisne, pretpostavljam da u nekim hitnim situacijama i tako dalje,
mogu svi da se organizuju za neku dobrobit ili tako dalje, ili mogu u vezi sa nekom umetnošću ili sa nekim stvarima, ali naravno mogu da budu i pogubne, jel da? Mogu da budu, da je izazovu i terorizam i svašta mogu, jel da? Sad, to je sad nešto, jel da, gde ćemo, gde se ko opredeljuje, kako, šta. Tu je opet, znate, kao da na civilizacijskom nekom nivou uvek se opredeljujemo, jel da? I ovako i onako, svaka nova stvar je i pozitivna i negativna, može bude i pozitivna i negativna, od rengen zraka pa nadalje, jel da? I tako dalje. E sad, mlada osoba koja je na internetu, koja uspostavlja tako kontakt, može da kreira svoj identitet. Može se predstavi ovako i onako. Mogu da ja se tamo predstavim kao da imam 15 godina i da sam mis Beograda ili tako dalje, mislim. Znate, niko neće da me negira u tom i mogu da funkcionišem na tom nekom nivou. Naravno, tako da je to, ili mogu da pričam o nekim svojim unutrašnjim stanjima o kojima nikad ne bih mogla nikom drugom da pričam. Smatra se da te emocionalne povezanosti preko interneta su veće, da će se neko pre ispovedati, otvoriti nekome, jel da, i tako dalje, jel? Tako da, znate, ja nekako mislim da sve im, ne da mislim, to je tako, sve imaju i dobre i ove loše strane. Ali šta je sad tu klinički, jel da, bitno? Ako neko počinje da zapostavlja sve svoje druge aktivnosti i ako se neko opredeli samo za te virtuelni svet ili ako nema kontakte sa drugim osobama, ako nema se fizički, kako da kažem, neki život, onda jednostavno to postaje problem. Šta se sada dešava? Mislim da krenemo od najbanalnijih stvari. To je obično, znači, blizak kontakt sa ekranom, je li tako? Da. I sa svi oni sadržaji koji se tamo vide, koje mogu da budu ili neke igrice agresivne ili nešto ovako, neki kontakt preko tih društvenih mreža i tako, izazivaju događanje u našem organizmu. Mi reagujemo na to, jel da, na neku igricu ili ako gledamo utakmicu ili ako bilo šta u preteranoj količini. I sad, znači, svi naši hormoni se tada ovako pobune, to jest aktiviraju. I naši mišići zauzmu neki ovako stav, jel da? A šta mi možemo da uradimo? Mi sad možemo da pokrećemo svoju ruku i da menjamo, jel da, da staturi. Znači, to sve ostane nekako onako isprazno, kako da vam kažem. Ne reagujemo na taj neki pravi način kako bismo to mogli. Onda taj prinudni položaj, jel da? Ako vi se tamo na staturi radite, te prirodni položaj dovodi i do poremećaja kičme. Onda te ekran može dovede do poremećaja očiju. Onda duga sedenja menjaju dnevni ritam. Tako, obično se to i dešava u večernjim i noćnim časima kada se neko osami tamo, ako već je postao vezan za internet. I poremeće ishrane, znate, na primjer, sedi tamo, donose mu roditelj da je uzima hranu i tako dalje. Druženja, fizičke aktivnosti, sve to ovako otpada i smanjuje se i tako. Tako da ta osoba postane samo tu ograničena, to razvija neki svoj virtualni svet. Ja se često pitam, naravno, nemam tu dimenziju da mogu da razumem koje su dobrobiti od toga, znate. Dobro, mislim, znamo kako sada stoje stvari, šta se možemo pomoći interneta. Ali sigurno da takav jedan, kako da vam kažem, takva jedna komunikacija preko tih društvenih mreža,
mreža sigurno da će da pobudi i da razvije neke nove dimenzije u nama, koje ja stvarno ne mogu sad ovako da predvidim. Tako da ne mislim da... Mislim da će se to sve nekako, kako vam kažem, stabilizovati. Postoji čak neko zapažanje da neka deca koja odrastu sa internetom, ne mislim samo sa igricama i tim agresivnim sadržajima, nego koja odrastu sa internetom, su manje zavisna. To im je nekako, oni su to da kao mi sa telefonom, što smo i tako dalje. A ona, oni kad u nekim drugim godinama, jel da, malo odraslim godinama, prvi put krenu sa internetom, oni imaju taj period kad su ovako okupirani tim iskustvom i onda to jedno vreme to tako bude, ta izražena vezanost, a posle toga se to nekako svede na neku normalu. Ako uzmem u obzir, ja sam odrastao uz loptu na poljani, igrajući se i Partizana i Nemaca, četnici su bili zabranjeni u moje vreme, niste mogli birati četnike. Danas ta fizička aktivnost je manje zastupljena zbog toga što se mladi ljudi mogu povezati preko interneta, igrati taj fudbal, igrati taj rat i druge igre i zanemariti osnovne potrebe, školu, a i fizičku aktivnost. Je li to isto veliki problem koji se danas kod mladih pojavlja? Pa kako da ne, znate, ne samo fizičku aktivnost u smislu sporta, bavljenja sportom i tako, nego one osnovne stvari, znate. Viđali smo u našoj ordinaciji mladiće ili decu, tako da kažem, koji napuste školu. Ne ide u školu, cele noći... Zbog interneta, zbog nečega s interneta. Jeste, cele noći ne ide. Da legne, tek ujutru negde legne i tako, i onda postaju veoma agresivni. E sad, prema roditeljima, otprilike, ako me teraš da idem u školu, ja ću skočim kroz prozor. Okej, a kako vam se obrati i koji je način lečenja, kako zaustaviti to? Pa, vidite ovako, ono što je najbitnije u svemu tome, to je strukturisanje dana. Znači, da se promeni struktura dana, da se uvede neki prirodni ritam koji je izuzetno bitan. Znači, da se ustaje, kad treba da se ustane, da se obavlja sve te aktivnosti, da se ide u školu, a sad ako treba i neka medikamentozna terapija jedno vreme, i to može da se da. Međutim, ne može se zabraniti kontakt sa internetom, onda se to ograniči. Znači, najviše do 2 sata u toku dana, da može da se provede na internetu, da se zabavlja, igra, kontaktira i tako dalje. I onda, naravno, da kompjuter bude tu u nekoj dnevnoj sobi. Znači, nema ono povlačenja u svet svoje sobe, zamračeno, samo ekran i tako dalje. Da li se, mislim, ja iskreno ću biti, moj posao se dosta vezuje za internet. Da li ja spadam u zavisnike ili neki put proučavam neke teme i radim i po 4-5 sati na internetu? Pa dobro, to je drugo. Mislim, to je naravno sasvim drugo. Imate ljude koji, evo, ako dolete u banku, oni su tamo stalno sa kompjuterom. Malo sam se upašio za sebe. Okej, sledeće pitanje je kako prepoznati zavisnosti od interneta? Pa, iz ove moje prethodne priče moglo se zaključiti, jel da to je osoba koja voli da bude sama u svom prostoru, koja se nervira kada je neko prekida, koja postaje sve manje i manje komunikativna sa svojim članovima porodice, koja gubi sve više kontakata sa svojim vršnjacima, koji se manje zanimaju ove kontakti, nego samo sa nekim svojim prijateljima preko tih socijalnih mreža, preko interneta. I zato što zaista menjate svoj ritam dana. Znate, uglavnom je noću za internetom, danju spava,
odriče se svih svojih nekih aktivnosti u toku dana, zanemaruje ih. Šta je sve zajedničko kod bolesti zavisnosti? Šta je jedna zajednička tačka koju imaju? Pa, vidite ovako, zavisnost kao fenomen, jel da, može neki način da se definiše kao potreba neka u odnosu na neku supstancu ili u odnosu na neko ponašanje koje je bitno za to funkcionisanje čoveka. Znači, da bi neko funkcionisao i ole ovako normalno, mora da ima još nešto, ne samo da se ponaša na jedan uobičajen način, nego mora ili da uzima alkohol ili neku supstancu ili da praktikuje neke aktivnosti, neka ponašanja. I onda bez same te aktivnosti ili bez samih tih supstanci ne osjeća se dobro, nešto nedostaje. Ali ne osjeća se do te mere dobro da mora ponovo da to počne da upražnjava. Ima jedna, izvinite. Ništa se udi, ja ne... Da, ima jedna otprilike definicija što se tiče osoba zavisnih od alkohola. Kaže, alkoholičar plus alkohol jednako je čovek. Mislim, to je baš onako tužno i deprimirajuće, ali zaista to je osobi, znači, zavisne od alkohola. Nedostaje alkohol da bi jole mogao da funkcioniše u toku dana. E sad postoji ta psihološka zavisnost, ta fizička zavisnost i tako dalje. A za to sve ne vodi ka poremećaju ličnosti? Pa naravno, vidite, oblast adiktologije, te zavisnosti, je toliko široka, da to može se proširi na celu psihijatriju i celu socijalnu medicinu, kako god. Poremećaji ličnosti su izraženi kod svih oblika, zato što je ličnost pod određenom vrstom imperativa, da ona mora da praktikuje to nešto, od čega je zavisna. Sve drugo je u nekom drugom planu. I onda ona sve svoje kapacitete, svoje aktivnosti i tako dalje usmerava na to da bi to ostvarila, a u isto vreme želi da zadrži i sve ono što ima. Naprimjer, ako je neko u braku, on mora da pripremi teren, kako će doći da se kocka, a da to žena ne zna, kako će obezbediti novac, kako će... Znači, veliki deo energije troši na to, pa onda manipuliše. Znate, manipulativnost je vrlo izražena. Onda laže, onda ne govori nigde ni šta i... I uglavnom menja se i u ponašanju. Zato se kaže da je koren svih adikcija u poremeću ponašanja, jel da? Ono što bi ja još možda ovako volila da istaknem, to je da to okruženje, jel da? Sad bi se usmirio uglavnom na porodično okruženje. Ono je izuzetno bitno i kao faktor koji može da prouzrokuje, da deluje na razvijenje neke zavisnosti i faktor održavanja te same, jer imate nastajanje, pa onda imate fazu održavanja tog što je nastalo te zavisnosti i na kraju imate i lečenje, je li tako, neko dođe na lečenje. Znači, porodično okruženje igra važnu ulogu u sva ta tri segmenta. Naravno, da ono samo tokom lečenja, znači porodice takođe treba da učestvuju u svemu tome i porodice treba u stvari da se menja. Jer ako sve ostaje isto, a samo ona osoba zavisna se dovede do pozitivne promene, vrati se u istu sredinu, onda teško da može se izvući. Znači učešće porodice je veoma bitno ne samo u pomoći zavisnosti, nego i da smenjaju sebe da... Naravno, pa moraju oni da dožive. Znate, porodica je jedan sistem. E sad, ako se nešto u tom sistemu pomeri na bolje, jel da, ostali deo sistema može da uguši tu pozitivnu promenu svojim starim nekim ponašanjem. Da budem vrlo jasna u praktičnom smislu. Znate, ako se neko leči od alkoholizma, vrati se kući, a članovi porodice uopšte se ne pridržavaju tih pravila, nego unose alkohol u kuću,
piju pred njim i tako dalje, teško da ovaj može sadrži. Da li ste često nailazili na slučajeve da porodica odbija deo svoje krivice? Pa šta smo mi krivi što on pije, pa šta smo mi krivi što on se koca? Naravno. Pa naravno, oni su strašno ljuti na njega i oni se smatraju tim žrtvama, što je u nekom slučaju i tačno, znate. Ali imaju deo učešća u krivici. Da, ali oni to ne mogu, oni to u većini slučajeva teško prihvate. Nego žena od prilike kaže, em sam te trpela tako kakav si 20 godina i tako dalje, i šta sad oni od mene traže da se ja menjam? I tako da. Tako da se porodica se sporije menja. Porodice se sporije menja, jer oni su prvo morali da prođu tu fazu ljutnje i onda na kraju, po znacima navoda, osvete. Ti si taj koji si me upropastio, decu, doveo nas do prosečnog štapa i tako dalje. I sad sve to dok ovi se vladaju, to i onda kad vide da oni sami treba da tu nešto da... Znate, zaista kada se nekom sistemu, pa i u porodičnom dogodi, jedna promjena pozitivna, onda i sve drugo počinje ovako pomalo, pomalo da se menja. Tako da i porodice sada tokom terapije imaju jedno fino iskustvo da nema više onih situacija neizvesnosti, da li je pijan ili nije pijan, da li će biti agresivan, neće biti agresivan, da li će potrošiti novac i već sve te posljedice i tako dalje, i vide da to može u stvari da bude i drugačije. Pa onda opet, a naročito je to kod porodice gde postoji problem sa kockom, to je naročito, kako vam kažem, teško da se povrati, oni to nazivaju poverenje. Kako sad mogu da mu verujem da kad on krene tamo negde da neće svratiti u kladionicu i tako dalje. To je jedna važna tema. Znači, bitno je poverenje na kraju. Pa poverenje, mi to malo drugačije nazivamo, jel da, ali ne može se verovati odmah tako. Potrebno je vreme. Potrebno je dokaz, potrebni su argumenti, dokaz. Dakle, puno hvala što ste bili moj gost. Hvala vama na pozivu. Nema na čemu, stvarno. Imam. Inače, dragi gledalci, uvijek se možete obratiti neuropsihijatru gospođi Veri Trbić sa privatne ordinacije Agape Medika. Čuli ste jednu veoma zanimljivu priču, pogotovo se obraćam roditeljima. Vi dalje nas pratite na Helmcastu. Obrađivat ćemo druge teme, pišite predloge i sve najbolje u sledećem viđenju.